Još jedna stvar, želim da predstavim Dekija Milojevića. Prva tema će biti obuka igrača na lovu postu, a pre toga želim da jednim velikim aplauzom pozdravimo Boru Cidića i ove i dalje će se znati po njemu prvi put. Obratit ćemo se Bori. Mislim da je to veoma dobro. Udruženje košarkaških trenera je uradila veliku stvar za usavršavanje, ne samo sa seminarima ove vrste i trenerski dani, nego sa velikim brojem, recimo, snimaka koje je iz ovih predavanja, sa velikim brojem poseta regionima, održavanje raznih treninga. Tako da, mislim, ovo izdavanje knjiga, tako da ovo usavršavanje imaju veliku korist. Ja čestitam udruženju trenera koji radi jedan veliki posao. Jedna od najvažnijih stvari su časopis trener koji ima izvanredan kvalitet. Tako da su to sve stvari koje služe za usavršavanje. Drugo, mislim da je velika stvar što se vi, treneri, sastajete zajedno, imate uslova da komunicirate, da pričate, da izmenite svoje iskustva i to su velike stvari. Danas ćemo imati prilike da slušamo tri predavanja od vrlo iskusnih trenera koji će, verujem, izdati lepo predavanje i mi ćemo imati priliku da uživamo. To je Dejan Milojević, to je Karadžić i Toza Matić. Ja se zahvaljujem svima za ono što je udruženje trenera dodelilo ime ovom seminaru moje. Tako da, eto, želim da vam još jednom poželim. Sa igračima na ovom postu i ako budete nešto od ovoga prihvatili i misli da je dobro i upotrebljivo za vas, ja ću biti srećan. Prva i osnovna stvar je što nema po meni univerzalne tehnike koja može da se primjeni baš na svakog igrača. I po meni je to i lepota košarke gde mnogi igrači na razne načine daju koševe, ali nama trenerima je zadatak da to probamo da ukalupimo nekako i da probamo da primenimo, da pomognemo nekim igračima koji nemaju prirodne neke instinkte razvijene. Ja ovo što ću vam sada pokazati, danas sam iskombinovao radeći sa nekim igračima, jer i mi treneri naravno učimo od igrača kao što i mi njih učimo, i neke stvari koje sam ja radio kao igrač. Bio sam naravno tipičan igrač, mnogi me znate, mnogi me ne znate, ali zbog nedostatka visine koju sam imao i nedostatka atleticizma, jer nisam bio nešto skočan, kratke ruke, znači prilično netalentovan fizički za igru na low postu, morao sam da se snalazim na razne načine, ne bi li uspio da dođem do koša i mislim da mi to nije loše išlo sve o svemu na kraju. Tako da sam pokušao, evo ovo mi je već sedma godina kao trener, znači pet sam glavni trener i dve sam bio pomoćni Vladimu Kojičiću i tada sam radio sa centrima, tada sam krenuo da radim. Neke stvari sam od tada promenio, neke sam ostavio iste, ali mislim da je suština ista, da šta god mi naučili igrača 1 na 0, bez igre 1 na 1
to svrhe nema, jer postoje igrači koji 1-0 urade sve fantastično, ali dođe im neki playmaker da ih čuva i oni to ne mogu da primene. Znači, mislim da je problem u današnje vreme što se sve manje igra 1-1, što jednostavno mi treneri tu dosta grešimo, gde zbog ritma utakmica nema puno prostora da se igra 1-1 i da se igrači unapređuju, gde kad imate utakmice svaka 2-3 dana, uglavnom gledate da odmarate ekipu, da radite scouting za sledeću utakmicu i neke taktičko-tehničke stvari da unapredite, a malo vremena ostaje za unapređivanje igrača. A ako pogledate koliko na jednom treningu timskom, znači večernjem, koliko ima situacija 1-1 po igraču na low postu, vidjet ćete da je to jako malo i da je to u principu nedovoljno za neke ozbiljni napredak igrača. Tako da ja gledam, koliko god mogu da maltene svako jutro, kad god imamo trening, da ubacim igru 1-1, da probam da spojim, znači kad uradim neke stvari 1-0, da ih nateram da te stvari primene u igri 1-1. I to gledam da nekim bodovanjem rešim, na primjer da ako daš koš na način koji smo radili to jutro, dobiješ 2 poena umjesto 1 poen u sklopu takmičenja. Tako da neki igrači to prihvataju malo brže, neki malo sporije, neki uopšte ne prihvate, ali jednostavno nam je da se trudimo da ih napredimo koliko god možemo. Isto mislim da je problem što se sve manje igra onog klasičnog basketa, streetbola, jer kad sam postao igrač i kad sam bio klinac, od cijelo dan smo bili na košu i neke stvari koje i vidiš na treningu, probaš da primeniš posle igrajući taj streetball. Sada deca sve manje igraju basket napolju, neki su im izgovori da beton uništava kolena i da jednostavno nije zdravo igrati po betonu. Ja lično mislim da je taj basket ključ razvoja jednog mladog igrača i ja volim kad neko ide da igra basket. Naravno, ne govorim sada kad je neko profesionalac i igra 2 utakmice nedeljno da treba da između treninga igra basket, ali pričam o situacijama u mlađim kategorijama gde deca od 10 do 16-17 godina po meni trebaju svakodnevno da igraju basket, jer na basketu imate sve moguće situacije i miss match, znači napadate i više i jače i sporije i brže i tu igrač razvija neku svoju ličnu taktičko-tehničku motoriku, kako bi ja to nazvao. Učiš da igraš protiv raznih tipova igrača. To deca sve manje rade i onda dolaze u seniorske ekipe, maltene neobučena za neku igru 1-1, ali zato dobro rade akcije, prave blokade i tako to. Tako da ja mislim da smo se tu negdje i mi malo izgubili i moramo da se vratimo na taj neki put. Dajte mi, Strajo, daj mi tri igrača dole i dva dodavača mi trebaju. Ajde ti, četvorica može, nije problem. Prva i osnovna stvar, ajde dođi ti se ovdje najviše najveće. Prva i osnovna stvar na kojoj ja insistiram pri obuci za ovu post je, naravno, prijem lopte. Ja sam imao tipičan prijem lopte i to pokušam da prenesem na moje igrače i sad ću objasniti koji je razlog i šta je meni smetalo kod klasičnog prijema lopte koji su mene treneri učili, a šta ja sada radim? Čuvaj me, kako ćeš, ne čuvaš, neke 3-4, tako da. Zbog svoje visine koju nisam imao, znači igra low postu, kad primam klasično leđima uvaljivanjem, ja sam imao problem kad dođe viši igrač sa rukom, može da mi izbije loptu i jednostavno nisam u dobroj poziciji. Znači, tako da sam, jedan od razloga, znači je ovo, tako da sam razvio da primam loptu uvek bočno u odnosu na igrača. Zašto ja mislim da je bočni prijem mnogo bolji u odnosu na prijem, klasičan prijem leđima? Prva stvar, dajem loptu, znači kad tražim loptu,
mnogo je lakša meta igraču sada da da, nego u ovoj ovde situaciji. Znači, imam olakšan prijem lopte, pod broj 1. Pod broj 2, mnogo sam jači ovako, čvršći sam. Znači, u ovoj ovde situaciji, kad ste počeo, kad on krene da me gura, krene da me guraš, mnogo će teže to da uradi da me izgura u odnosu na ovo. Znači, jer koliko god da je čovek jak, znači, ova pozicija je mnogo nestabilnija nego ovo. Znači, ovo je jedan ključ, ključeva zašto je Bobi Marjanović jako predio igru u Megi, jer Bobi je čovek od 2.20 i kad on krene da prima ovako loptu, a kretao je, uđe mali igrač u kontakt i on krene da gubi ovaj balans i napravi korak i jednostavno nije funkcionalan. I kad primi loptu, kad kreneš da ga guraš, on jednostavno gubi balans i ne može da uradi posle toga ništa. Praktično je bio upotrebljiv samo kad dobio loptu baš ispod koša i onda to zakuca i to mu je bila igra. Ja sam ga ubedio da okrene, da ima bočni stav gde on sa svojom visinom i sa snagom koju ima kad ga guraš bočno, on je mnogo stabilniji i odavde imaju razne tehnike napadanja, što ću vam danas pokazati. Znači, to je po meni druga stvar što se stabilnije. Treća stvar, daj mi loptu. Ja sad već u startu imam mnogo bolji pregled igre, malte ne vidim ceo teren čim sam primio loptu. U mojoj košarci kao treneru ne volim igrača u ćošku, nisam je volio ni kao igrač i to je jedino mesto kad primate bočno gde imate problema. Znači, sa odbranjenim igračima odavde. Tako da ja kao trener gledam da nikad nemam igrača u ćošku kad igrač prima u napadu loptu na low postu. Sljedeća stvar zašto mislim da je dobro. Ja sad u startu, kad uradim ovo, ja već imam metar prednosti, odnosno igrač. Kad mi je primio loptu leđima i kada se okrenem, lopta je tu, ja sam tu. Znači, ovako sada, da li iz ovog stava, da li iz ovog stava, ja u startu pravim distancu između igrača i sebe i imam olakšan napad u igri 1-1. Sljedeća stvar, znači kad primim loptu i hoću da nazidam bliže igrača košu, mnogo je lakše, odmah sam u poziciji zidanja, nekad krenem da ga zidam, znači ja sam mnogo stabilniji i lakši nego sada da trenam. I ovako nema opasnosti od takozvanog izmicanja stolice, jer ovako nekad kad kreneš da guraš pa se ovaj igrač naglo izmakne, mnogi igrači izgube balans. Ovako, ako ja krenem i on se izmakne, mene samo olakša dan koš. Znači, to su po meni prednosti zašto ja insistiram, znači, da primam loptu bočno. Znači, naravno, znači, kad lopta se prima, uvek se stavi otprilike u visini desne grudnog mišića, pogledate preko ramena i onda krećete u napad. Prva stvar, znači, danas koju ćemo raditi je napad bez driblinga, naravno. Jer svima nama, trenerima, a i igračima treba da bude cilj da sa što manje komplikacije damo koš. Znači, kad primite loptu, uspete primiti loptu negde sa dve noge, znači jedna u reketu, jedna van reketa, odavde postoji dovoljan broj načina da se da koš i bez driblinga. I pokušavam da naučim igrače da što više mogu igraju bez driblinga. Jer jednostavno time smanjujemo opasnost od gubljene lopte, od krađe lopte. Tako da, prva stvar koju ćete raditi, znači, dodat ćete pas na suprotnu stranu, otićete do tamo i onda primite loptu. Zašto dodajem pas? Zato što želim da igrači vežbaju i dobro dodavanje, da vežbaju izlazni pas. Tako da insistiram da ovaj pas bude tačan, da je ovo šuter i da dodate za šut odmah igraču loptu, da jednostavno u isto vreme vežbate i pas ovaj, i low posting. Nekad na treningu, ne stalno, stavim i igrača još jednog u ćošak koji pokazuje brojeve, da razvijem sposobnost ovom ovde igraču, znači da prepozna situaciju, da na primjer kažem, ako pokaže 1, 3, 5, igraš 1-1, a odmah s ove strane, a ako pokaže 2 i 4, prebaciš na suprotnu stranu i onda igraš s suprotnu stranu low post. Znači da jednostavno malo uključe više mozak i da ih učim da pripremu lopte gledaju na suprotnu stranu. Mnogi igrači imaju problem da kako prime loptu, on odmah pogleda parket, ne vidi uopšte šta se dešava preko ramena i krene da igra 1-1 bez obzira šta se dešava na strani pomoći. Zato
to su neki koraci koje pokušavam da uradim. Kažem, nekad sam više uspešan, nekad sam manje uspešan, nekad sam neuspešan. Jednostavno, igre jedan na jedan je jedan od talenata koju čovjek ima. I postoje dan danas jako dobri igrači, jako dobri centri koji ne znaju da igraju jedan na jedan, a i dalje igraju jako dobro košarku, jer prave dobro blokade, brzo rolaju, snalažljivi su u hvatanju lopte i igraju na visokom nivou košarku. Ali ja mislim da jedan na jedan je i dalje, iako je sad u modernoj košarci sve manje igre na low postu, mislim da i dalje to je jedna jako bitna stvar, pogotovo kod preuzimanja, jer igrač mora da bude makar sposoban da na low postu kazne neki miss match. Tako da primit ćete loptu, znači dodat ćete tamo i onda ćete otići opet primiti loptu i prva stvar koju ćemo raditi, znači kad primiš loptu, tražimo od igrača da naprave blagi naskok, kratak, da jednostavno ne bi imali određenu stajnu loptu. Znači, u trenutku kad primiš, sam urodiš ovo, znači kratak, to nema skoka, ne odskačeš od igrača, jer ako sam se ja borio za poziciju da te uguram sada ispod koša, glupo je da ja sad kod prijema uradim ovo. Znači, primio sam, dogurao sam kogod mogu, samo napravio jedan blagi naskok da nemam određenu stajnu nogu, da mogu da te napadam sa dve strane. Prva stvar koju ćemo raditi je, znači, klasičan prijem lopte i običan poluhorog sa zakorakom. Znači, i sa jedne i sa druge strane, u sredinu, znači, primiš, pogledaš preko ramena i šutnite poluhorog. To je prva stvar, znači, koju ćete uraditi i taj šut se radi kad vas psi igrač malo odmakne i brz, kratak korak, šutnete poluhorog. Znači, to kad neko se spusti malo u stav, samo privučeš nogu i brzo šutneš, pogledaš preko ramena. U principu, suština kad se igra jedan na jedan je čitanje položaja tela i čitanja položaja nogu i u odnosu na to kako vas igra čuva, postoje razni napadi. Ja ću zato pokušati da objasnim šta god potez koji radimo, u kojem slučaju je efikasan po mom mišljenju. Dakle, znači, ćemo samo, pošto vas ima četvoro, da bi ja što više stvari pokazao danas, znači samo ćemo po jednom sa svake strane svako od vas uraditi po jedan šut. Znači, neću vas previše ispravljati, osim ako baš mislim da nešto nije dobro, da bi ljudi vidjeli na čemu da insistiraju. Ajde. Bez obrane. Stane. Šta sam rekao, prvu stvar, kad primiš loptu, šta treba da uradiš? Pa šta si pogledao, mene? Znači, treba da pogledaš njega, da vidiš tamo šta radi on i šta radi još barem šest igrača na strani pomoći. Ajde. Tačno. Ajmo se. A sad te pitam nešto, što mu nisi dodao loptu, otišao sam tu stranu, da sam to rekao da radi. Ne, znači gledaj, pobiješ loptu, pogledaš preko ramena, dodaš pas, odeš na suprotnu stranu, opet primiš loptu, pogledaš preko ramena i šutneš korak. Ajmo. Stane. Šta sam rekao, prije lopta, treba da uradiš blagi naskok. Znači, ljudi, budite koncentrisani da makar uradimo na početku te osnovne stvari. Znači, redosled, naskok, blagi, pogledaš preko ramena, dodaš pas, odeš i primiš loptu. Hajde. Dobro. A i sad kad već vežbamo neke stvari, daj da vežbamo, zamislite ovdje da je odvrana i da ne bude pas ovakav kao što si ti doveo, nego da zamisliš da tebe sad ovdje neko čuva. Ajde, nek jedan stane odbrana, nema šta da zamislite. Znači, staneš u klasičan low post, treba da dodaš, znači, mimo njega. Svejedno, ajmo ti sad bolje, ajde. Ajde. Tako. Ti se skloni, ne treba sad odbrana. Samo kod... Ajde. Ajmo. Stane. Jesi pogledao sad ti njega kad si primio nogu ovdje? Ovdje si pogledao igrača preko ramena. Ovdje nisi pogledao igrača preko ramena. Pogledaj preko ramena igrača i onda uradi korak. Ajde. Samo tu primio loptu. Ajde, da ubrzamo. Tako. Samo ćemo sa po jedne strane po jedno. Znači, ajde, promeni stranu. Stane. Jel misliš tako možda odaš na odbranu nekog? Ajde, dobro, zamisli da imaš igrači ispred sebe. Ajde, ajmo brže. To je dobar pas.
Znači sad šta ćemo raditi? Znači dođi čovjek. Znači ovo smo rekli, znači kad si igrač malo dalje, ti si primio loptu i šutnu si forom. Sljedeća stvar koju ćemo raditi je isto zakrivač sredinu, ali ćemo ići da dođemo do koša. Znači, kad se ovo radi, kad vas neko blago usmeri u ovdje, ne toliko, znači, blago vas usmeri u ovdje, ali je bliže vama, znači, kad je, uđi malo kontra. Znači, sad kad je bliže vama, naravno, ne možete šutiti ovaj korak. Kad je malo bliže vama, sad hoću da napravite zakorak u sredinu, znači, isto bez driblinga, znači, koji ovdje, praktično da prekoračite igrač, znači, ne možeš da ga otvoriš uopšte. Znači, bukvalno da prekoračiš igrača i da daš. Znači, razlika između ovog i ovog šuta je ovo što je ovo brz šut na odmaknu tog igrača, a ovo je priđi mi usmjeri. Ne moraš da mi tako usmjeraš, normalno igrač. Znači, kad primite, kad vidite da vas je blago usmjerio u sredinu, znači samo da ga prekoračite i da date koš. Ajde. Stani jedan stalno, znači, da imate. Da. Gle, znači, što bliže loptu mora da izneseš košu. Znači, ti si sad mnogo uradio, okej, ali si šutno dao. Znači, gledaj, čujem, apsolutno trebaš da se izdužiš koliko god možeš, jer kad ja sa mojim kratkim rukama mogu se izdužiti pored igrača, možeš ti sa tvojom lepom građom. Ajde ponovo radi. Ajmo, tako je. Ajde, dajte zici. Ajde, ja ću da stojim. Ne treba da bude polatnija, treba da bude šut sa strane. Ajmo. Samo stani ovdje postavljaj, zatvori blago sve. Zatvori blago ovdje, tako. E, ovo je dobro što radim. Ajmo. Promeni stranu. Još se bacim napred kad pošlo, znači napravio si zakorak, ali si skočio visinu. Ovdje nije poenta da urodiš ovo, znači šta si ti uradio, šta ja tražim. Ti si zakoračio jako, jedno si skočio prema liniju. Znači trebaš da zakoračiš i da se baciš na napred, znači ti bežiš od ovog tvojeg broja igrača. Evo radi ponovno. Ajde. Nije loš, ajde. Dobro. Ajde, ubrzamo što više stvari pokušu. Dođi vam sad. Znači, sada vas igraš čuo ovako, uzmi loptu, stani bolje. Znači, kad vidite lakat i kad vam zatvaraju sredinu, uradi to sad mene. Znači, stavim mi lakat i zatvorim sredinu. Znači, u ovoj ovdje situaciji, znači, radim zadnji pivot, znači, ka košu. Znači, pogledajte, radim ovo. Pogledajte sada gdje je njegova ruka i kad se okrenemo za ustane, znači. Činom sada meni može da lupi banan, blokada, nisveći. Znači, koliko god da igrač visok, znači, da je 2.20, kad vam stavi lakat i krene da mi gura, znači, i kad ga u trenutku okrenete, znači, jednostavno, igrač ne može da reaguje. Tako da, s ove strane, ja lično levom rukom nisam puno stvari znao, ali sam znao sa leve strane da dam desnom rukom koš, tako da sam ja sa ove strane šutirao ovako. To sad Jokić radi. Ali ja lično učim igrače da probaju da šutnu levom rukom, jer treba da ih obučimo od male krogu da imaju obe strane. Znači i sa jedne i sa druge strane primiš, pogledaš lakat, da ti je zatvorena sredina, napraviš zakorak i daš koš. Ajmo. Stani, ajde da vas neću više zaustaviti, ali ne gledate preko ramena. Znači, znam da vam je sad sve ovo novo, ali probajte da ove prve korake, jer oni su u osnovi da uradite kako treba. Ajde. Gledat ću da ih ne zaustavljam previše da bi vam što više stvari pokazali. Stani. Sad će se ti okrenuo, ali napravio jednu grešku koja ja mislim da je jako bitna. Balans. Znači, po meni, košarkaš, nije bitno na kojoj poziciji igra. Kad igra low post, ne sme da bude
nikad sa opterećenjem na jednu nogu. Mora da bude uvek opterećenje na dve noge. Ja nisam voleo, stara škola, spusti se nisko, što jače. Ja iz ovog položaja jednostavno nisam funkcionalan. Ja odavde ne mogu nigde. Jednostavno sam stabilan, jak, ali ne mogu, nisam mobilan, nisam pokretan. Ja učim igrača da kad primaju loptu, znači stav bude malo širi od širine ramena i blago povijen u kolenima. Znači praktično neki bokserski stav, ako tako mogu da ga nazovem. Ali mislim da si iz ovog stava jako funkcionalan. Znaš šta te zaustavio? Kad si napravi ovaj zakorak nazad, opterećenje ti je palo na ovu nogu. Znači nikad ne smije opterećenje da bude samo na jednoj nozi, jer ti odavde da više nisi funkcionalan. Ti sad kad bi trebao da pivotiraš nazad, ti sa iz ove situacije ne možeš to da uradiš. Tako da, znači, kad god se okrećete, balans je na dve noge i onda ćete uvek moći lakše se okrećete i okrećete se oko prstiju, naravno. Ajde. Tako je. Ajmo s druge strane. Ne, znači ideš bliže, znači pivotiraš oko leve noge, ti si uradio pivot od igrača, znači trebaš da me zagradiš, znači zamisli sada, evo vidiš gde je moja noga, znači kad me prekoračiš ovde, čime ću to obrnu? Znači trebaš da prekoračiš nogu od igrača, ajde uradi to ponovno, ajde. Ajde. Idemo sada da iskombinujemo ove dve stvari koje smo radili. To ti čujemo. Znači, igrač vam zatvori sredinu. Ti se okreneš na aut, on uspe da te stigne. U trenutku kad je uspe da te stigne, znači nema šanse da odbrani ponovo pivot u sredinu. Znači, staneš, pogledaš preko ramena, okreneš se ovde i daš koš. Znači, i jako je bitno da taj pivot ne bude ovaj. Ja ne volim ovaj pivot. Znači, jer ja sad u ovoj situaciji ne vidim šta se dešava iza mene. Znači, želim da se okrenim skroz, vidim da je njegovo telo tu, a njegovo telo tu ne može da bude sa obe strane. Znači, lagano možeš da ga okreneš. Znači, zato je bitno da budeš balans na dve noge i da se lako okrećeš. Ajmo. Nije baš, ajmo. Ne valja, vrati se. Isto što sam rekao njemu prošli put, prebacio si balans na levu nogu i zato ti je bio problem da se okreneš nazad. Nikad ne prebacioš balans samo na nogu. Ajde. To nije loše. Samo pogledaj preko ramena, molim. Ne. Znači, opet si prebacio težu na jednu nogu i nisi se odrolao oko igrača. Ajde. Dobro. Idemo sad samo da se nadovežemo na ovo za igrače koji imaju dobar šut. Znači, ti samim tim kad uradiš ovo, ako ti igrač ovde, fade away šut se jako teško brani. Znači, u startu, ono što sam rekao na početku, znači kad se okrenete i kad vidite igrača između vas, znači kad ste počeli od njega, znači to je praktično nekih metar distance. Kad se okrećete nazad u fade away, imate veliku prednost. Idemo sada po jedan fade away shoot. Ajde.
Tako je. Stane. Pogledaj sad šta si ti uradio, šta ja želim da uradim. Znači isto bitan dete. Ti si uradio sad ovo. Dođi čujem. Ti si uradio ovo i ideš sad u fade away. I to možeš da šutneš protiv nekog igrača od koga si višni i skočni, ali ne možeš protiv svakoga. A ako uspeš da se okreneš kroz i ako sad ti budeš u odnosu na mene u ovoj poziciji, sad imaš metar prednost u odnosu na igrača, tako da uradi to. Ajmo. Ajde, ajde, nema veze. Ajmo na drugu stranu. Kad se okrećeš u fade away, ne možeš da se okreneš kao što ti radiš sada, posle ove pivota uradiš i ovako, i onda šutiš odavde, totalno se nestavilo. Ide vreme brzo da bi ubrzali, sad ćemo dvojica s jedne, dvojica s druge strane da što više stvari pokažu. Nastavit ćemo sada na ovo, znači uradit ćete pivot, čovjek je stigao, krenete u fade away, vidite, krene da skače i samo se podvučete i date koš. Ajmo, dvojica s jedne, dvojica s druge strane. Da, dodaj pas, samo po dvojica sa strane ćete raditi. Sve si lepo uradio, sem što spuštaš loptu ispod nivoa grudi. Znači, pivoti kako izglede, lopta mi je sada na levom ramenu. Okrenem se, lopta mi je na desnom ramenu, znači pogledajte šta mi lopta radi. Znači, ne nudim loptu, nema ovoga. Znači, lopta mi je ovde, finta, znači nisam je spustio ispod nivoa grudi, nema lopte ispod nivoa grudi. Ajmo. Ajmo. Idemo, znači samo još da nastavimo, još zadnji pivot koji ja mnogo volim u trutku, ako vam igrač mnogo blizu, znači uradite ovo, znači ti si me stigao, uradim ovo, ali igrač sa ove strane dolazi i sada opet zadnji pivot i date koš. Znači i ova tri pivota možete primijeniti na sve situacije iz bilo kog polaza, što ću vam posle pokazati. Ajde. Ajde, ajmo brže malo, ajde, da počnemo što više. Još kad ne bi radio ovo stalno. Preširoki su ti pivoti. Preširoki. Nisi stabilan kad toliko široko pivotiraš. Ajmo. Tako je. Ok. Znači idemo sada. Znači ovo su bile neke stvari iz napada bez driblinga leđima. Postoji, znači, još jedan način, ali ćemo sada preći u
pokazat ću vam ga kasnije, doći vam. Sad ćemo raditi napad sa jednim driblingom. Znači, uvijek mislim da svakom igraču treba da bude težnja da dođe ovdje. Jer ovo je najbolja pozicija za igrača koji možete naći na terenu, za visokog igrača. Znači, gdje može da ima i sa jedne i sa druge strane koš, da pivotira, može da šutira, znači ne postoji bolja pozicija po meni od ovdje. I uvijek treba da nam bude težnja da dođete u tu poziciju. Znači, sada šta ćemo raditi? Primi loptu, napravit ćeš kako god da te čuva igrača, čuva me, jel tako? Čuvaš? Znači, hoću da levom nogom sada pošto primi lagano. I zato je bitno da niste preširoko, jer ako ste preširoko, onda ne možete da napravite napad tom nogom. Znači, primiš ovako, napadneš ovom nogom, znači napad, naskup i gore, običan korak. Ja mnogo više volim naskup nego dvokorak, jer ja iz naskupa mogu da se predomislim. Ja ako sada krenem ovdje i napravim 1-2, ja mogu šutnem i mogu eventualno da bacim izlazni pas. A ja ako naskočim, znači mogu svašta da radim. Znači, pivote razne da napravim, znači da iznudim faul, napravim fintu šuta, izbacim pas. Tako da učim igrače koliko god mogu da igraju sa dve noge na parketu. Ajmo. Nisam fintu pokazao, nema veze. Znači, bez finte samo napadeš što je. Ajde. Napad je to mnogo. Znači, sad si napravio dribling bez napada levo. Ajmo. Naskačemo, mislim da je jako bitno da taj naskok bude ovaj. Zašto? Štitite ramenom loptu odnosno na igrača. Možete da pivotirate u obe strane. Ja sam odavde, što ćemo raditi sljedeće, mogu da produžim korak ovdje, mogu da napravim ovaj pivot i mogu da napravim zadnji pivot. Radit ćemo sve tri te stvari. Ali je mnogo bitno da naskočiš ovako. Ako naskočiš ovako, znači, praktično možeš da napraviš prednji pivot i to je to, iz ovog položaja nogu. Ajmo. Ajde, ajde. Znači, naskočiš i samo produžiš ruku. I sad produži levom rukom, daš vam. Znači, u kojoj se ovo situacije radi, čuvaj me. I ja sam sada naskočio i ti si ostao blago iza mene ovako. Ne moraš, možeš čak i ovako, fintiram. Opa, znači naskok i samo produžiš nogu, jasno. Ajde, radite. Znači, radi se kad vas igrač stigo, a ostavi vam prostora da napadnete na drugi obrač. Ajde. Tako je, ajde. Stane, taj naskok nije bez veze i zato trebaš da odavde skočiš, znači bukvalno da skočiš, znači taj skok treba da bude dugačak, a nizak, ne treba da skačeš u visinu da bi došao ovdje, znači gledaj da dođeš ovdje, ajde. E, sad još samo loptu održiš gore, a ne na stomaku, bilo bi sam, ajde. Idemo sada prednji pivot, znači naskočio si, dođi, sada prednji pivot. Mnogo je bitno taj pivot kad se radi, ne ide lopta preko grudi. Znači ja insistiram da taj prednji pivot bude preko glave. U ovoj situaciji ne može igrač da mi izbije loptu ako uradi to ovo. Znači ide na grudima lopta, znači desnom ramenu, ovo prekorak i koš. Ajmo.
Malo se opusti, ko Robocop izgleda, znači, e, kruti pokreti, malo se opusti, ej. Nisam rekao sa dva driblinga, rekao sam sa jednim. Znači, jedan dribling i pobegne dobro, ajde, skoči, ajde, ti ne radiš koš, ajde. Ajmo ti još. Okay. I idemo sada zadnji pivot, dođe vamo, znači to se radi kada naskočite i igrač vam bude skroz blizu i praktično nema mogućnost da pravlja prednjeg pivota, radi se zadnji pivot, možete i ovdje bližu rukom završiti i dalje, kako god. I u principu ovo su tri osnovna pivota koja mogu da se primene na bilo koju poziciju ispod koša, da li ste ovdje, da li ste u sredini, bilo gdje mogu se primene u odnosu na to gdje igrač stoji i dođe vam. Gdje igrač stoji, radite ono šta možete uvjeriti. Znači, ako igrač stoji malo vamo, znači sa vaše desne strane, radite prednji pivot. Ako vam igrač stoji paralelno sa vama, radite produženi ovaj korak i ako vam igrač stoji skroz blizu, radite zadnji pivot. I sve to ovako lepo izgleda 1-0, ali kad naučite igrača da pročita situaciju na terenu, znači to treba do toga da dođe mnogo da se radi. Ali u principu ovo su stvari na kojima treba insistirati. Znači, kad vam je blizu zadnji pivot, kad vam je malo dalje, znači da produženi korak i kad vam je pomeren na vašu desnu stranu ili levu, zavisi s koje ste strane, radite prednji pivot. Ajmo. Leđe, ajmo. Napad sa jednim driblingom treba da koristite kad igrate protiv igrača koji su malo sporiji od vas i da želite da ga pobedite s jednim driblingom bez previše kontakta i guranja. Znači sad ćemo da pokažemo kako ja želim da se zide igrač, kako mi to zovemo, da jednostavno da približimo košu u ovaj nekom guranju. Znači to koriste kad ste fizički jači od igrača. I jednostavno želite da date zice, ne želite da šutite neki polo foru nego da ga dovedete do koša. Šta je poenta prvo svega? Ne smete ramenom da napadate. Znači, mnogi igrači prime loptu i onda krenu gurnu ramenom i tako iznude faul napadu, igrač padne i u principu niži igrač kad ostane u nekom vis meču dole, on samo čeka da ga visoki igrač udari i da padne da iznude faul napadu. Zato ja uvijek tražim, znači kad god tražim da se zide dole, znači da se prvo napada nogom. I zato je opet bitno da niste preširoko i prenisko jer je ovo nefunkcionalno. Znači ovako i napadaš, znači lopta se dribla kod desne noge, ispred desne noge. Znači ako se dribla između nogu, može da se izbije. Ako se dribla pozadi, može da se izbije pozadi. Ovo je verovatno najdelja tačka u odnosu na odbranu. Uvijek ide prvo noga, znači prvo noga pa privučem. Prvo noga pa privučem. Ako uspijem da mu gurnem svoju nogu između njegovih nogu, nema veze koliko je čovjek jak, vi ćete ga dogurati do koša. Znači, jer ako zbrani gudovi, vi radite ovo, znači koliko god da je jak, vi možete da ga nosite. Znači, isto tako i ako ne uspijete da mu zoveš njegov gudena na laktu, ovako sa strane, znači, opet je mnogo bitno, znači da prvo ide noga pa privuče, prvo noga pa privuče. Tako da ćemo sad raditi, znači sa dva driblinga primit ćete loptu malo van reketa, opet naravno pogledati preko ramena i sve, spusti loptu dribling, znači privući i šutnuti korak, je li jasno? Ali znači uvijek noga privuci, je li jasno?
Ajmo. Nisi jako uvek pozdrav, znači koliko si pomerio, toliko si ovo pomerio, znači, ajmo. Jo, idemo sada, znači isto to, igrač vam je zatvorio sredinu. Znači, mene zatvori paralelno godinu, znači igrač vam zatvora sredinu, sad hoću samo posle kratkog ovog pivota, znači ne pun pivot, nego odmah, ajde čujem, znači kako treba, znači da se zagradiš i da ideš gore, znači ovo je kratki i brzi, znači možeš i desnom i levom rukom, odnosno na to šta ti više odgovara, ajde, znači posle dva dribblinga. Ajde. Daj zica, nemoj da pomašajte zica. Naprave si noge, uzak, loše pilotiraš. Idemo sada pun pivot. Znači kad se radi pun pivot, kad se radi kratak pivot. Znači ako osjetite opet lakat, znači kad gurate igrače, ako osjetite obe lakat, kad napravite ovaj kratak pivot, znači on je zaključan i ne može da koša. Kad vidite da nema lakta, znači nego da vas neko brani na grudi, znači onda iz ovog punog ovog kratkog pivota možete da dobijete blokadu. Znači tad je bitno da napravite pun pivot i da se zaštitite ramenima i da šutite horog, jasno. Znači opet je čitanje u odnosu na to šta vam odmah radi. Kad osjetite lakat, kratak pivot kroz ruke. Znači još jednom da pokažem, kad stoje lakat, kad se okrenem kratak pivot, nema čime da blokira, koliko god da je visio. Ili može za svoju čašku da se napravi jako. Da, možda mi samo udali. Si dobro ću? Korac. Ajde ponovno radi, ajde, nema napreš korak. Voti u ruku, da ti se napravi, jer ima nije smisla. A djela isto hrvati. Ajde, napreš ste dribli do moja veze, znači uradi se šta treba. Stani, stani, stani. Ne možeš da kolo se ne igra ovdje, znači. Ajde. Nemoj da nosiš loptu. Nije zabranjeno, nije dozvoljeno. Ok. Idemo sada da napravimo sada kombinaciju ovoga zadnjeg i uđemo u prednji pivot. Znači napraviš dva, opa, i onda opet preko glave i u sredinu. I sad ću gledati da ubrzam stvari, znači na sve možete primijeniti uvek i zadnji pivot, znači i prednji pivot i produženje. Znači možete da uradite, znači opa i sad da produžite na drugi obrač. Ali da bi pokazao više stvari, nemam puno vremena još, ću malo brzati. Znači ta tri pivota osnovna možete primijeniti u svakoj situaciji. Tako je. Sad ćemo krenuti napad
prednji pivot, dođi čuvaj. Ovaj napad prednjim pivotom sam video Dirka Novicku, kad sam igrao protiv njega, vidio sam da ne mogu čovjeka da čuvam, odnosno to šta mi je radio, pa sam malo analizirao šta radi i našao sam stvar koja mi je odgovarala i kroz karijeru sam je koristio mnogo i evo sad je Jokić jako koristi, ovaj, jer mislim da je jako efikasan. Kada ste u situaciji da primite loptu i kad vidite da vam igrač nije baš telo uz telo, može i ovako, prednji pivot ovaj, znači bukvalno čujem, znači cilj vam je da prekoračite ovu nogu. Ja ako ovo uspem da uradim, ja sam ga pobedio. Znači šta Novicki radi, šta ja nisam mogu u tom trenutku čuo. Ja sam uspeo u ovom trenutku da sada odmaknem i da stignem ovo. Međutim, on uđe u vas, šut sa jedne noge, čovjek ima 2-10 šuter iza glave, jako teško bilo braniti taj šut, ali mi se mnogo svidio taj polaz koji je koristio i posao sam počeo da ga primenjujem u svojoj igri i sada učim svoje igrače i kad god imaju prostora da napravi za to najbolji mogući napad, znači preko glave ide lopta, prekoračite igrača, znači u ovoj ovdje situaciji sada kad sam uspio da te ubacim, ali i u ovoj situaciji, ako si, znači mogu da naskočim i da dam koš, evo jasno, znači šta ćemo sad prvo raditi, znači primiš, prekoračiš, naskok uvijek paralelno, znači vidite kako naskačem da bi ostavio, jer odbrana ako mi stoji ovdje, ako ja sad naskočim ovako, mogu da dobijem blokadu. Znači, naskok sa strane i onda mogu da idem na prvi, na drugi obruč, šta već hoću. Tako da napravite zakorak ovaj, prednji pivot, napravite ovaj naskok i dajte koš. Ajde. Tako. I kad god može ovo da se uradi, mi da je to najbolji napad na ovo postoje. Znači, gledaj, ajde dođi pa ću se uzim ovo, ajde. Staneš bošu i vidiš gdje mi je noge. Prekoračiš ovdje, iako sam te stigao, nisam u balansu dobro, možeš da naskočiš daš koš, ajde radi to. Idemo po još jednom sada na drugi obruč, sad ćete morati da uradite, znači naskočiš, napraviš kratku fintu i samo na drugi obruč povraš, znači daj mi loptu da pokažem. Znači napravio si prednji pivot, naskočio si, opa, i na drugi obruč, ajmo. Ne sa tom dobro, znači gledaj, želim da uvijek budeš pošto ti odbrana stoji za leđa, ako si uspio da je promeniš, ako uradiš ovo, velike šanse dobiješ blokadu. Znači ja želim da kad si naskočio da uradiš ovo, ajde probaj to da uradiš. Jer ako naskočiš, nisi korac, u jednom kontaktu. Ajde dobro. Stani, ne smiješ na petama da budeš, znači malo nisi pao, a nikog nema oko tebe, znači uvijek si na prednjem djelu stopala, ajde. Tako je. Ajde, brzamo sad, znači idemo sada, isto ćeš ovo da uradiš, znači prekoračit ćeš igrača, dođi. Prekoračit ćeš igrača, naskočit ćeš ovdje, ali igrač uspio da vas ovdje odbrani, znači ne možete ovdje ništa drugi, znači sad samo okreneš i daš kod, evo jasno. Znači šta je bitno, znači dođi vamo, čuvaj me, ja sam sada uspio da dođem do ovdje, ali ne mogu dalje, ne mogu da uradim moj prednji pivot, ne mogu da ovdje koš, ali sad u startu imam ranerom distancu i mogu ovdje da dam kod. Ajde. Zbunio se ja. Ajde polako. Znači gledaj, znači opet idemo korak po korak, uzmi loptu.
Prekorači mi stan. Stan. Probaj sad dođeš naskokom do zicera. Nisi uspeo. Sad se okreneš. Tu može sad da bude kombinacija da idete u fade-ove, možete idete u korot, možete da nastavite koliko ste kreativni. Svaka ova stvar može da se radi na 300 načina. Ajmo, ali bitni su ovi pivuti. Ajde uradi. Može i fade-ove, ajde. A ti si sada preko grudi, ja mogu da ti izbijem na više načina lopta. Znači ovo je za preko glava lopta. Ok, znači, vreme mi je malo te ne isteklo. Gledat ću da vam pokažem sad još jednu tu posljednju stvar što mislim da je bitna. Mislio sam da uradim još, ali sve ove stvari možete da posle sami improvizujete, znači jer iz ovoga prijema, znači mislio sam da radimo još face up pa razne napade i iz pokušaja fade away shoota pa razne napade, ali u principu sve se svodi na slične završetke, znači samo su bitni ovi polaze, znači zato je mnogo bitno šta se kad radi u odnosu na kog igrača, znači da sumiramo ovo sa strane još jedno. Ako ste blizu košu i igrač vas blago usmerava u sredinu, probajte da napadnete bez driblinga u sredinu. Ako ste blizu košu i igrač vam zatvara sredinu, probajte napadate bez driblinga ka čelnu, ako vas stigne, kombinujte u sredinu. Ako ste malo dalje košu i hoćete da obiđete igrača, probajte da napadate s jednim driblingom u sredinu, jer je to najbolja moguća stvar. Ako ste jači od igrača fizički, želite da date zica, napadajte sa dva, najviše tri driblinga, mislim da preko toga sve je preopasno, napadajte da dođete do koša. Ako imate igrača koji je dobar šuter i koji jednostavno može da igra dobro licem, znači iz ove pozicije ga otvarajte licem, gde jer low post igra može da igra od jedinice do petice svaki igrač. Low post igra ne treba da bude igra centra, jer apsolutno je sve jedno ko je na ovoj poziciji. Meni je low post igra i igra licem odavde. I apsolutno nema razlike ko to igra. Kad god možete da uradite prednji pivot, mislim da je najbolja moguća stvar, a kažem, ako ste dobro šutili, ljudi vam reaguju na pokušaj fade away-a, otvarate prostor, otvarate teren i možete da radite milion stvari. Posljedna stvar što ću reći, što mislim da je jako bitna, je prijem lopte ovdje u sred reketa. Znači ovdje u sred reketa je jako bitno, idi gore da dođe. Kad primate loptu, da napravite dobru poziciju tela. Sad, s ove strane, šta ja insistiram? Znači da se ne napada između nogu pa ovo, zato što automatski tako stavljaš igrača sa strane da može da ti uzme loptu i mislim da on dole može da uđe u neki dinaj i da bude u prednosti pa da gađaš samo low pass. Znači, kad insistiram da se napada igrač na low postu, gledam da se napada jedna noga, znači suprotno do ove strane od koje hoćete da se okrenete, znači napadaš ovu nogu i onda tražiš loptu. Šta je jako bitno? Igrači naprave ovo i urade ovako stave ruke. Ili ovako stave ruke. Znači igrač kad ovako stavi ruke, pogotovo ako je on viši od vas, znači može da vam ukrade loptu, a čak može staviti tako ruke. Probaj da me zagradiš. Znači, zagradim. Znači ja ću lagano da uđem ispred njega. Znači, ajde, probaj da me zagradiš. Znači ja ću lagano da uđem ispred njega i da ga okrenem. Znači, zato je mnogo bitno da stavite ruke ovako. Probaj sada da me. Znači, jako je teško sada da on proba da ide ispred mene. Znači, probaj stvarno, ajde, ozme ruke. Znači, ja mislim da jako, bez obzira što ja jače od njega, mislim da kad igrač u ovoj poziciji, jednostavno je druga poluga, kad se ruke spuštene dole, automatski vam radi samo jedna glava ramena i morate budete mnogo jaki da ostavite igrača sa ovim rukama, da ne može, probaj sad da pređe preko mene. Znači, mora da bude mnogo jači, a neko će opet uspjeti da izađe ispred mene. Znači, ovako pokazuješ ruke, sudija će retko da svira faul, da vidi dlanove, a njemu je mnogo teže da izađe ispred mene, jer praktično se
laktovima štitimo, jasno. Znači, samo je bitno da trčite ka igraču i napadate ovo. Jednostavno, Peković je bio majstor ovoga, to je najbolje radio, znači zagrade igrača u reketu sa rukama gore i onda odavde ima opet milion završetak, ali je mnogo bitan način prijema lopte i ako to uspite uradite odavde, me posle lako date koš. To je bilo to, ljudi, ima nekih pitanja ako mogu da odgovorim. Žao mi je po onim stavkama što sam pisao, došao sam do pola, tako da, ali eto, odnosno, sad vremena je kratko, bit će vremena za neko drugo predavanje. Je li ima pitanje neki? Super. Ništa, hvala neki puno. Napravit ćemo pauzu 2-3 minuta, sljedeći predavač je selektor ženske reprezentacije Steva Karadžić.